Život na zemlji je početak života na nebu. Vaspitanje na zemlji je upoznavanje s načelima neba. Životni poziv ovde priprema nas za životni poziv tamo. Ono što smo sada u karakteru, u svetoj službi, unapred nam jasno otkriva šta ćemo biti. Šta ovaj citat kaže? Da ono što sada stvaramo, kada je u pitanju karakter, takvi ćemo biti u večnosti. Isus se rodio kao čovek, kao siromašni drvodelja. Putovao je kao učitelj. Na kraju je završio kao zločinac. Zbog nas. Zbog naših grijeha. Ali kada drugi put bude došao, veličanstvo svemira se vraća kao car nad carevima i gospodar nad gospodarima.